Svetlana će biti sahranjena sutra, a kako je svojevremeno i za Republiku pričala, gotova sam, nema mi života. Ona je kod komšija u dvorištu preminula. Njoj je naglo pozivo dok je bila u poseti i pila kafu. Hitna pomoć nije uspela da je reanimira. Inače, svoje vremena ona je za Republiku i pričala da je bespomoćna i bolesna. Jednog sina sam sahranila, drugi je u zatvoru, rad je zatvoren. Ja ni do doktora ne mogu da odem sama, snalazim se kako znam i umem. Inače, sahrana Svetlane zakazana je tačno 40 dana od smrtinog sina Dalibora koji je preminuo u policijskoj stanici Bor. Javnost je odmah počela da komentariše da li je možda neka kletva u pitanju i šta se ovo dešava s obzirom da je pojavila se informacija da je sahrana zakazana tačno 40 dana od smrtinog sina Dalibora, da tako javnost je pustila mašću na volju pa komentarisala da li je ovo kletva zbog svega onoga što su narodno uradili Danki.